sam došao ovde. Iskoristio bih priliku da kažem da je najzaslužniji za moj dolazak ovde trener Marko Nikolić, a onda je jedan jako dobar projekat. Olimpija 20 godina, koliko ja znam, nije bila šampion i to je jedan isto od razloga što sam došao ovde, jer želeo bih da pomognem na neki način Olimpiji da uđem u istoriju, tako da posle 20 godina da se vrati titula u Ljubljanu. Tako da su to neke stvari zbog kojih sam došao, ali opet presudnu ulogu je odigrao trener s kojim sam jako dobro sarađivao i imam jako dobro mišljenje o njemu, jer smo sarađivali u Partizanu kada je bila jedna jako teška situacija i on je pomogao Partizanu da se na neki način izdigne iz svega toga. Tako da sam ja zahvalan za taj period, a onda sada i za ovaj period i nadam se da ćemo imati puno uspeha. Zahvalim predsjedniku na trudu koji je uložio da ispratimo neku moju želju da Danko bude sa nama, da se zahvalim i njemu na prepoznavanju projekta Olimpije i ove situacije u kojoj se tim klub nalazi u ovom trenutku, jer ovo je borba za naslov i u toj godini je potrebno i iskustvo i dobar mentalitet, naravno uz ono što je prvo, a to je kvalitet što svi dobro poznajemo. Želim da mi ovako izvanično poželim dobrodošlicu u tim i da istaknem da sam srećan što je ovde među nama i nešto više od toga i za nas. Jutros, prema što ćemo doći ovde, predsjednik mi je rekao da je samo još jedan igrač došao možda u istoriju Olimpije tog nivoa, tog renomea, tog kvaliteta. To je bio Robert Prosinečki. Mislim da je Danko vidite taj nivo, kao što je bio Robert Prosinečki, i kroz karijeru i u klubovima koji je igrao i kvalitetom i personalitetom. Mogu samo reći, i on to još ne zna, da juče su me zvali iz Nogometnog saveza Srbije i najavili su mi da najozbiljnije računaju na Danka i za sledeći ciklus kvalifikacija i za reprezentaciju, a ja nemam dilemu da će on, s obzirom da znam koliko je motivisan, da će sigurno biti, da će kroz igre u Olimpiji zaslužiti i to je još nešto više. To znači da će biti jedan od najboljih igrača Olimpije i Slovenije. Broj jedan prioritet je da budemo na vrhu tabele, što kaže i Ranko, i Marko, i Danko. Treba puno rada, puno svega. Ali naše su oči dalje od toga. Mi hoćemo da budemo u Sloveniji ono što smo zacrtani i ono što treba da budemo, ali su nam oči daleko dalje. Mi hoćemo da budemo klub u regiji, u Evropi i zato nam treba kvaliteta još i više nego što nam treba za Sloveniju. I to je isto jedan razloga što je, da smo sa Dankom razgovarali prvi put, da nam treba njegova pomoć, kvalitet i mislim da je važno da dignemo rejting slovenačkog fudbala zajedno sa Mariborom, tako da ne budemo u senci od drugih komšija oko nas fudbalskih.